smartfon, kao neka osnova, jel, zašto ne? A neka sad krajnja je da ja ležim na nekom operacionom stolu i robot me zaoperiše sa 100% tačnošću i bez neke greške koju čovjek može da napravi. Pa ja mislim jedno kompletno nepoznavanje svega toga, zato što mislim da se te informacije koje se plasiraju, da se plasiraju samo delimično i da tu nigde nema nekog konkretnog i potpunog objašnjenja za sve to. Tako da možemo samo da nagađamo dok nam neko ne bude iservisirao sve informacije. Ogromna baza podataka koju smo mi pružili besplatno, do toga nismo ni bili svesni. A oni čudni prsti koje napravi kad generiše slike, tako da da. Da nešto veštačko, da nije ono što kaže konkretno ljudsko, sve što odudara od prirode, to je za mene ništa. Razrovisno, ali nevezno direktno sa čovečko biće. ChatGPT. Prvo mi padne na pamet to pravljenje tih umetničkih dela, tih kao crteža i stvari sa kao tom veštačkom inteligencijom, to mi uvek prvo padne na pamet. ChatGPT, možda je to nekako najsvežiji primer i nekako naša generacija trenutno najpoznatiji.